Dragi gledalci, dobrodošli u kviz Mozaik. Ovo je 26. emisija, drugi ciklus, a ova emisija je drugačija od svih prethodnih u ova dva ciklusa, zato što danas imamo takmičarku. Nju ćemo upoznati nešto kasnije. A sada najpre da pozdravimo takmičara na crvenoj poziciji, pošto tako uvek krećemo, ali tako, i vi imate prednost u igrama. Dobrodošli, Dragane, Dragan Stojanović, kako ste? Odlično i danas. Bravo. Vi učestvujete redovno u kvizovima ili? Počeo sam sredinom prošlog veka, davne 89. sa brojke i slova, prešao na slagalicu koju sam osvajao nekoliko puta, tačnije tri. I tako, volim ove zabavne formate i provere znanja i tu smo se družimo prvenstveno. Da, i družili i upoznali i sada se družimo. Tako je. Ja vam želim mnogo uspeha večeras. Hvala puno. A vaša protivnica je Gordana, Gordana Radisavljević, je li tako? Tako je. Jeste, dobro nam došli, Gordana. Hvala, bolje vas našli. Meni je drago da evo vidimo i jedno žensko lice sa nama da se druži. Prva ste takmičarka u ovom ciklusu. Pa to je baš fino. Jeste, i ja kažem isto. Čime se bavite, odakle dolazite? Ja sam prosvetni radnik, vaspitačica. Dolazim iz Petrovca na Mlavi. Inače, radim u Žabarskoj školi u selu koje se zove Viteževo i imam predškolsku grupu. I volite kvizove, ali tako? Naravno, pa to mi je neka preokupacija prva. Doduše nisam bila u zadnjih 10 godina, ali pa, bože moj. Nastavljam. Pa nastavljamo dalje, da. Sve najbolje vam želim. Hvala. A meni ostaje još da najavim i nagrade u kvizu Mozaik. Pobednik kviza Mozaik dobija 300.000 dinara novčanu nagradu i dobija nagradno putovanje. Drugoplasirani u ovom kvizu dobija 100.000 dinara i takođe nagradno putovanje. Vreme je za igre. Prva igra je igra nizovi. Ona pripada vama, Dragane. Vi je počinjete. Evo prvog niza za vas. 41, 16, 55, 21, 19, 21, 14. Kada bismo ovaj niz nastavili, koji bi bio sledeći logičan broj ovog niza? Možda 61. 61? Možda. Ne. Gordana? Da li vi imate rešenje? Ja mislim da je 11. 11? Ne. Tačan broj je broj 16. Svaki drugi broj je zbir cifara prethodnog broja uvećan za 11. Otvaramo drugi niz. 4, 12, 6, 24, 12, 60, 30. 180. Odlično. Koji ste sistem primenili? Puta 3 sa 2, puta 4 sa 2, 5 i na kraju 6. Odlično. Odlično, je baš kao što vidimo. Otvaramo i treći niz. Sada imate brojeve 123, 23, 545, 9, 284, 42, 369. 4. Broj 4? Ne. Greška. Greška, jeste greška. Gordana? 91. Broj 91. Ne. 23. Da. Pogrešili pa se ispravili. Da, ali kasno. Doduše, kasno. Ali jeste broj 23. Gordana, vi ste sada na potezu. Evo i vaših nizova. 326, 36, 32, 6, 429, 135. 5. 5 nije. Možda 15. Jeste 15. Svaki drugi broj je proizvod cifara prethodnog broja. Broj 15 je logičan broj u nastavku. Idemo na drugi niz. 3, 6, 3, 12, 7, 42, 35. 72.
Ne. 280. Da, hoćete da objasnite kako ste došli do ovog broja? Pa svaki... Prvi broj je pomnožen sa 2. 2 puta 3 puta... Puta 2, 4, 6, 8. Ja sam nožila, ali smo izločila lijepo. Prvi broj je dakle pomnožen sa 2, umanjen je, zatim je umanjen za 3, pa je pomnožen za 4, pa je sljedeći umanjen za 5 i tako dalje. To sam ukapirala, ali... Na kraju množimo sa 8, da. Nema veze. Otvorimo treći niz. 6, 21, 50, 107, 220, 445. Recimo, 453. Ne. Dragane? 894. Jest. Da li biste objasnili? Pa puta 2 plus 9, puta 2 plus 8, puta 2 7 i sve tako do puta 2 plus 4. Da, prvi broj je pomnožen sa 2, dodat mu je broj 9, tako dalje. Pa malo falilo. Završili smo prvu igru, pogledajmo tabelu i osvojene poene. U prvoj igri Gordana je ostala bez bodova, Dragan je dobio 12 bodova. Na redu je igra Daj mi slovo, počinje Dragan, nastavlja Gordana. T. Slovo T. A. A. T. T još jedno. V. V. I. I. E. E. S. R. S. Pa R. R. O. O. N. N. I. I. A. I na kraju A. Isteklo je vreme. Dragane? 9 slova. 9. Gordana? 8. 8. Dragane? Ostvariti. Ostvariti? A vaša reč je? Vizionar. Vizionar. A mogla je reći i od 11 slova. Investitori. Bravo. Deset investitor. Investitor, a ne može. A vizionar nema Z. Joj, Z, da. Ne možemo da priznamo reč vizionar, jer nema slovo Z. Da. Nažalost, ostajete bez poena. Draganu idu 22 poena. Pogledajmo tabelu. Dragane, ukupno do sada imate 34 osvojena poena. Na redu je računaljka ili abakus. Počinje je Dragan. Izvolite. Evo prvog zadatka za vas. Devedeset šest. Ne. Gordana? 105. Ne. Odgovor je 93. Idemo na sljedeći zadatak. Devedeset sedam. Otvaramo treći. Trista četiri? Da. Da, to je tačan odgovor. Idemo na četvrti zadatak.
198. 198, tačno. Možemo samo da otvorimo peti, mislim da nećemo imati vremena. Otvaramo peti. Dragane? 30. 30, ne. Gordana? Nisam računala, pošto ste rekli da je zadnji. 26. Je tačan odgovor. Gordana, sada vi otvarate, odnosno rešavate svoje zadatke u igri Abakus. Evo ga prvi. Reći ću nešto samo da kažem. 125. 125 nije. Možda 825. Jest, 825. Otvaramo drugi zadatak. Ne. Dragane? 188. 188 je tačan broj. Završili smo i ovu igru i pogledajmo tabelu. Slavna nula. Da, jeste za Gordanu nula poena. Sad ćete svi probuditi. A za Dragana 49. Pa, nadam se. Reč kojom počinjemo igru štafeta je oktobar i slovo R. Repa. A. Alas. S. Svinja. A. Afganistan. N. Ništa. A. Austrija. A. Australija. A. Amerika. A. Argentina. A. Avan. N. Ne. E. Ekser. R. Ruma. A. Australija. Australija bil. Moguće. Nažalost, ponovila nam se reč, tako da Dragan dobije 14 poena u ovoj igri. Gordanini poeni idu Draganu. Dragan ukupno ima 63 poena. Igru Magellan počinjemo sa ostrva Vis i kuda idemo? Hajmo opet na zapad. Može zapad. Pesnik Jakša Fjamengo rođen je na Visu, a najlepše stihove napisao je za pesme koje peva čuveni pevač i pijanista. Njegovo ime tražimo. Setimo. Gordana? Oliver Dragojević. Da, Oliver Dragojević, tako je. Idemo na drugo pitanje. Za koji grad u Italiji kažu da je italijanska Atina? Ne. Gordana? Venecija. Venecija, ne. Firenca. Firenca, da. Treće pitanje. Zvezda fudbalskog kluba Fiorentina je naš reprezentativac i nekadašnji igrač Partizana, čije ime je? Zvezda i Partizan u jednoj rečenici. To ne bilo. A, jesam ponovila ja nešto pa što drugačije. Ne. A, Zvezda. Zbunili ste me. Gordana? Ne. Mislila sam da je moja greška. Dušan Vlahović. Šta je po državnom uređenju Monako? Kneževina. Da, kneževina. Idemo na sledeće pitanje i idemo dalje. Ko je autor čuvenih muzičkih dela Trorog i šešir i Ljubavna čarobnica? Dalje. Gordana? Ne. Manuel de Falla. U Španiji smo. Koji je španski pesnik napisao dramu Krvava svadba i knjigu poezije Pesnik u Njujorku? Ni to nisam čitao. Eto, ima vremena da se pročita. Gordana? Nisam ni ja. Federico Garcia Lorca. Ko bi drugi? Da. Mi smo sada u Portugalu. Koje boje su na zastavi Portugalije? Zeleno i crveno. Jeste. Tu ćemo stati. Zelena i crvena. Tačan odgovor. Gordana, sad ste vi na redu i na koju stranu sveta idemo? Od
kog grada beše? Krećemo sa Visa, ostrava Visa. Sa ostrava Visa. On je polazna tačka, da. Ajmo, on je išao na zapad, je tako? Ajmo na istok. Može istok. Koje ime su Rimljani dali ostravu Vis? Ne, ne znam. Dragane? Visus. Ne, Isa. Nisam htjela da lupam. Idemo na istok. Na kojem ostrvu je rođen srednjevekovni književnik Petar Hektorović? Na Hvaru. Jeste, na ostrvu Hvar, to je tačno. A u kojem veku je na Hvaru sagrađeno najstarije pozorište na Balkanu? U osmom, recimo. Ne. Pa ajde, neka bude 16. Jeste, u 16. veku. Idemo na četvrto pitanje. U kojem gradu je rođena naša proslavljena odbojkašica Tijana Bošković? U Bileći. Da, u Bileći. A u kojem gradu je osnovano prvo srpsko lovačko društvo? To je opet tamo negdje. Recimo, neka bude Trebinje, ne znam. Ne. Ja ću isto lupiti Šabac. Ne, u Kragujevcu. 1887. godine. E, sada idemo do Moldavije. Glavni grad Moldavije je... Kišinjev. Da. Kišinjev, idemo do Rusije. Monah, svetac i najpoznatiji ikonopisac Rusije bio je... Ne. Možda Rubljov. Rubljov. Da, Andrej Rubljov. Dobro je, Gordana. Krenuli smo 16 poena, dobro je, dobro je. Pogledajmo tabelu. Jeste. Pogledajmo tabelu. 16 poena za Gordanu u igri Magelan i isto toliko poena za Dragana, naravno u istoj igri. Na redu je igra do vrha i sada otkrivamo kojim sportovima su se bavili poznati sportisti? To je pitanje za vas, Dragane. Ja ću vam reći ime sportiste, vi meni sport. Može? Da. Đula Grošić. Dalje. Fudbal. Đula Grošić. Fudbal. Grošić, fudbal, tako je. Martina Navratilova. Tenis. Tenis, jeste. Sonja Heni. Plivanje. Ne, umetničko klizanje. Đula Grošić. Fudbal. Da. Martina Navratilova. Tenis. Jeste. Sonja Heni. Umetničko klizanje. Jeste. Mirko Sandić. Vaterpolo. Da. Peri O'Brien. Ne znam. Atletika ili bacanje kugle. Đula Grošić. Fudbal. Da. Martina Navratilova. Tenis. Tenis, jeste. Sonja Heni. Umetničko klizanje. Tako je. Mirko Sandić. Vaterpolo. Da. Peri O'Brien. Atletika. Atletika, jeste. Vladislav Tretjak. Hokej na ledu. Hokej na ledu. Da. Bob Kuzi. Tog ne znam. Košarka. Moramo na početak. Đula Grošić. Fudbal. Da. Martina Navratilova. Tenis. Jeste. Sonja Heni. Umetničko klizanje. Tako je. Mirko Sandić. Vaterpolo. Nismo stigli da damo tačan odgovor za Mirka. Vi ste to rekli, ali vreme je isteklo. Dragane, osvojili ste 6 poena, a vama, Gordane, ide slično pitanje. Odnosno, pitanje je isto li će sportisti biti drugi. Dakle, povežimo ove sportiste sa sportovima kojim se bave. Franz Beckenbauer. Fudbal. Jeste, fudbal. Svetlana Kitić. Rukomet. Tako je. Johnny Weissmuller. Plivanje. Plivanje, bravo. Bill Russell. Boks. Košarka. Košarka. Franz Beckenbauer. Fudbal. Tako je. Svetlana Kitić. Rukomet. Jeste. Johnny Weissmuller. Plivanje. Da. Bill Russell. Košarka. Da. Juri Sedik. Fudbal. Atletika. Atletika. Atletika, bacanje kugle. Franz Beckenbauer. Fudbal. Da. Svetlana Kitić. Rukomet. Jeste. Johnny Weissmuller. Plivanje. Da. Billy Russell. Košarka. Košarka, tako je. Juri Sedik. Opet sam zaboravila. Atletika. Franz Beckenbauer. Fudbal. Da. Svetlana Kitić. Rukomet. Jeste. Johnny Weissmuller. Plivanje. Jeste. Bill Russell. Bože. Košarka. Franz Beckenbauer. Fudbal. Svetlana Kitić. Rukomet. Tako je. Johnny Weissmuller. Plivanje.
tri. Dva tačna odgovora, 4 poena. 6-4, to su osvojeni poeni naših takmičara u ovoj igri, igri do vrha. Pogledajmo tabelu. 4 poena za Gordana u igri do vrha, 6 poena za Dragana. 20 poena ukupno za Gordanu, a 85 za Dragana. Barem nisam na nuli. Evo nas na kraju, još jedna igra nam je ostala. Ta igra je Kurir, počinje je Dragan. Dragane, poruku šaljemo na adresu Golub, Telegraf, telefon i internet. Probaću internet. Ne, Gordana? Golub. Ne, telefon. Zorana Radmilovića tražimo na adresi Zaječar, Pozorište, Radovan III, Kralj Ibi. Pozorište. Da, Pozorište. A kad porastem, biću arhitekta, lekar, košarkaš, glumac. Biću arhitekta. Ne, Gordana. Glumac. Ne, lekar. Poruka za Veneciju dolazi sa adrese Lav, Karneval, Festival, Gondola. Lav. Lav nije. Gordana? Gondola. Ne, Karneval. Idemo dalje. Učitelja borilačkih sportova tražimo na adresi Judo, Boks, Karate, Svibor. Boks. Boks, jeste. I još jedno nam je ostalo, samo da povežemo. Strip junaka nalazimo na adresi Superman, Phantom, Batman, Dikan. Neka bude Phantom. Jeste, Phantom. Dragane, telefon, lekar, boks, pozorište, karneval, Phantom. Jedino me asocira maska. Jeste, maska. Maska je oblik izražavanja u pozorištu, karneval, ili karnevala, skoro da nema bez maske. Medicinske maske nose lekari, postoje maske za telefone, u borilačkim sportovima i u boksu koriste se zaštitne maske, a strip junak Phantom nosi takođe masku. Gordana, evo sad za vas. Boju svečane haljine nalazimo na adresi zlatno, crveno, crno, ružičasto. Crno. Tako je. Crno. Poruku za Johana Strausa nalazimo na adresi valcer, orkestar, violina, marš. Valcer. Ne, Dragane. Neka bude marš. Ne, orkestar. Idemo dalje. Balet tražimo na adresi Hristić, Stravinski, Ravel, Čajkovski. Čajkovski. Da, Čajkovski, to je dobro. Državnog službenika tražimo na adresi premijer, ambasador, ministar, tužilac. Ministar. Odlično. Imamo poruku za tri tenora i nju ostavljamo na adresi Luciano Pavarotti, Jose Carreras, Placido Domingo ili Zubin Mehta. Placido Domingo. Ne. Neka bude Pavarotti. Ne, Zubin Mehta. Nemam biljeta. Tražimo boju za jedan album Beatlesa. Crveno, plavo, belo, žuto. Žuto. Žuto nije. Neka bude crveno. Ne. Belo ili bela. Gordana, crna, Čajkovski, Zubin Mehta, orkestar, ministar, bela. Ptica, recimo. Ne. Ne. Ne mogu da povežem ovaj put. Pijanista Ivan Tasovac. Crno-bele dirke, završio konzervatorijom Čajkovski u Moskvi, bio je ministar, vodio je Beogradsku filharmoniju i orkestar, osnovao je fondaciju Zubin Mehta. Evo nas na kraju, pogledajmo tabelu, osvrnimo se još jednom na poene. U poslednjoj igri, igri Kurir, Gordana je osvojila 9 poena, 16 poena osvojio je Dragan i ukupno 29 poena za Gordanu, 101 poen za Dragana. Eh da, evo nas na kraju još jednog druženja. Pre nego što se rastanemo, ja ću naravno naše takmičare kao i uvek pitati za utiske i reći im šta dobijaju. Gordana dobija knjigu o Beogradu Miloša Crnjanskog na srpskom, francuskom i engleskom jeziku. Evo, izvolite. Hvala. I volela bih da čujem vaš utisak.
Pa šta da kažem, Dragan me je pobedio ovako. Šta je moglo drugačije? Eto to. Pa moglo je drugačije, moglo su drugačije nastavak onih reči na zadato slovo. To je moglo mnogo drugačije. Kad sam probala, išla sam uvek do kraja, ali ovdje se to omaklo onako na brzinu. Mislim, imala sam milion reči još na A, ja sam baš ponovila jednu istu. I moglo je drugačije do vrha, također je moglo drugačije. Stao mi je mozak da je čovjek fudbaler 100 puta i da, šta je već da, bio. Da, a rekli ste već. Da, a rekla sam i tako da, eto, ja za prvi put nisam ostala na nuli, to je bitno. Dobro je, da. E, ništa drugo da kažem, čestitam Draganu. Ja znam da će onda ide dalje, mi se znamo sa kvizova, tako da to je to. A za naredni put ćemo naredni put. Naredni put, naredni put, o tom potom. Hvala mnogo što ste bili i vidimo se naredni put. Vidimo se. A vi dobijate knjigu o Kopaoniku iz leksikona nacionalnih parkova Srbije od javnog preduzeća Službeni glasnik. I kakav je vaš utisak? Matematika dominira i dalje. Pa to, matematika dominira i dok je tako, nadam se će biti bolje. Sreća, te vi imate dve igre, dve matematičke igre, pa se tu osvoji dosta poena, jel? Tako je. I trudim se da ne mašim, ali se promakne i meni. Da. Sve najbolje vam želim u nastavku. Hvala. Meni ostaje još da vas pozovem da budete sa nama svakog radnog dana od 17:15 kao gledaoci ili kao takmičari. Prijavu možete naći na portalu kurir.rs. Da vam poželim prijatno veče i naredno druženje, da bude dobro i da budete uz vaš kviz Mozaik. Svako dobro i doviđenje. Može i tako. We'll be right back.